lijepo. A subscriber, ovaj te prati, brate. Sve neki tvoj fan. Odakle će bot nego odaz... Gle. Pa ću mu bacim bombe, bre. Nemoj, da. Jel snimaš ti ovo? Šta ti flint jebem ti mater? Šta ti sad što flint? Ma ovdje ima kuda, bilo kuda, kuda idem na terminal, gdje je neki isti. Bilo kuda, kiki svuda. Ma isti flint mi dolazi non stop, pizda. Evo vi govi sa strane, ovo je ovo. Pratimo 60 armor. Pa za jednog motorca morat ću priznuti. Dobar, ne? Ne, imam dobar rastak za jednog motorca. Vidi ga, gleda, gleda. Aj mi glupaci, brate, stojimo na otvore, nam sad nije šta. A nije, gore, prema nula, a? Kustom, da. Ne, kada mi imamo na otvorenom vrati nišanima, a ovaj se zaštekao, vidi ga. Jaaa, pusti me, tamo sam te da ga prikoljen kijanj. Pusti se što. Pa moraš tako gađati. Što ovo sam trebao snimam iz mog ugla. A da, tako se nekako ne znam. O ne me jebat, no. O, kako se čao u ovo. Nula, štiri, pizda.
ti mater, klin, pizda. To po vaši, to tam to brzo zavadja, to baš kaj, šta? Bravo. Je malo kaj špida, koliko je taj, to je jim kot nek. Jo, sada mi je. A te ubij ga, Marša, valjde je tu, ba s puškom ide nazad. Ali ovaj vidiš nula i dvojku, znaš. Ako bi ideš prema? Probao sam da stignem na dvojku. Ko bi igrao tako tak? Dođemo onda. 1, 15, 4, 12, 0, 5. Pa, da ne dođemo. Ne, ne, ne. Cijelo ruče. Ako nema već. Ne, ne, tam ne. Ti ga stimio na kada se serio ne. Bravo. Mene kada spaka, jer... Sada ima nas lakše gađe. To ti ja počet sa snajperom pokrivat od zvore, ja si u ruka. Ja ne znam, ja sam ti skinuo barem nešto u kućenom armora bio. Sad si drugi da te ubio, da dobio nas asistenciju. Kad si bot. Ubi druga kipa, svi. A, idi. Ovo je hakin, ono, sada znate neki da hakin da je. Šta bi skin zabio? A zbog što ste djerk? Gdje? Na prta. Daj, brate, ovaj kod me ubio iz haubice kad me zalepi. Ej, pađe. Nemo ja smeta da idemo sami. Pa sam ja možda ćemo tu biti od kamena i... Pa sam mi zanak pađao gdje na tvoj to ono. Jedan je na cijelima. Hvala, dude. Ovo je kad pucaš po nogama više. To je mjeguće. 5 metra kad sam ispalio glavu, da ne mogu. Snimaš?
Ako nema još raj da bude zanimljiv. Hvala živjeti.